Čale. Gde smo mi tu? Da, znaš šta je fora? Ljudi njega mnogo više vole zato što mu mi damo taj boost, razumeš? Aha. Znaš, mi mu dozvolimo da on bude He-Man. Da. Razumeš? Šta smeješ me, pičko, raspala, bre? Šta smeješ? E, a stvarno postoji He-Man, juče mi pokazao. Ljudi, sad ću da vam kažem nešto. Svi vi koji ste se smejali kad sam rekao He-Man, znaš koliko ste glupi ko noć? Kucajte na Google He-Man, u mom vremenu je bio taj, nije bio Spider, bio je Spider-Man, ajde. A He-Man je bio jedan od glavnih... Spider-Man, ovaj nije Spider-Man. He-Man je bio glavni karakter, znači, 90. godina je bio glavni karakter. To je jedan, čekaj, kucajte bre, manite ovoga. He-Man, ali kucajte ono He, pa crtica Man. Ja kažem He-Man, nego kad kažem He, crtica Man, nego kad He-Man, tako se zove. Ne, nego i gledajte, sad ću vam objasniti. Ma, nemoj ti mene, haj, isti je to. E, slušajte sad dalje. U mom vremenu 90. godina on je bio glavni akter u crtanim filmovima. Kojim? Pa u, He-Man je također 90. godina bio glavni akter u rađanju dece, ljudi moji. Kad su naši roditelji imali po 20-21 godine i tako. A što su dali njemu karakter u tom ime He-Man? Pa ko zna šta mu majka bila? Možda kako se zove ona bila poznata po tome. On je isto po Superman, možda neka kraljica, pa njen He-Man. Čekaj, je bio mnogo poznat. Ej, Sane, šta si smiješ ko pička? On je bio ko Superman. He-Man je bio A čekaj, ali ima neke moći? Pa imao je moći, normalno, on je, je? Od Boga dat, bačen je sa neba. E, znaš šta je mogo Sane He-Man da radi? Moći? Super moć da rađa decu. Aj, glupi ste, bože. Mnogo ste glupi, mene žao što ste taki glupi. Meni ga ovaj, Kaže, Sane, kaže, kucajte decu u Google He-Man. Alo, pa Stefane, si ti realan? Nemoj da kucate to što on rekao, nego ja što vam kažem. Da. A kako treba? He-Man. Šta je sad? E, a Čale, sija, brate, mili, svoj golden armor, ova vatra ga uprasjava. Izgleda ko jelka. E, ajmo da vidimo da li imamo sve stvari tu. E, ovo je Aoki NC što kaže, He-Man, Batman i Superman, sveta trojica. E, jesi. Oni nemaju pojma, a vi koji ste se rodili 2000. godini ovamo, ma vi nemate pojma ko je He-Man. Ajde bre, cepali ste se. Obama zvala na subu, brate. Jovana Zekić, viče, postoji He-Man. Koji He-Man, bre? Hvala Veki, ne na veru. Muđe, hvala ti na maču iz Minecrafta, dao si mi ga. Ljudi, plavi lik. Plavi lik ima dugačku kosu i na sredinu grudi ima kožno, onako ukrso delo. Da. Razvijen sa mišići. Ima mišiće, isto. Da, ima kako. Znaš koliki mišići He-Man ima, kad te zgrabi. Alo, Stefane. Znam ja šta ti pričaš. Kad se odvija sastanak? Sad bi trebao se odvija. Evo, više ovaj Miloš Jočić kaže, ja sam 2007. znam ko je He-Man. Eto, više. Kaže, David, ja nevro, ja u kuco He-Man i zvete nam i Mimče, idi čalu peš. Ma bre, sa razmak i crtice između, nemoj da se glupirate. Evo, lepo kaže. He-Man je junački izmišljeni lik u seriji igračaka Gospodari svemira. Kao i u raznim srodnim proizvodima, medijima, riječ je He-Man zastarala engleska izraz pravog muškarca. Molim, lepo. Objasnio Andreja. To, brate, dobro kad me neko podržava. 10 subova giftovo bata, ej, what the fuck?